Braćo moje, odlučio sam da danas u 4.15 završimo ovaj Bang Tycoon na live-u, na Trovu, logično, link live-a imate dole u deskripciji, tako da obavezno dođite. Pa evo braćo moja, evo drugi epizode Bang Tycoona, halo čovječe, pa halo, pa znate li vi šta je vas men pisalo da je ovo ponovo snimam? Pa evo ga, jesam rekao pišite ako želite part 2, vi pisali da želite, evo što ne snima, a ono što ja želim od svih vas jeste da lajkujete ovaj video, tako da ti brate moj, lajkuj ovaj video, idemo na ovom klipu, koliko ćemo lajkova, ajmo 20.000, 20.000 lajkova, ja mislim da je to fair i pošteno. Isto tako, nemojte da zaboravite da lupite taj subscribe i da upalite to zvonce, braćo. Uglavnom, ljudi moji, čekaj, ba šta biste sad mogli pisati dole u komentarima, ajmo ovako jedno lagano pitanje, znači šta se dobija od 4 obična drveta u Minecraftu? Ja mislim da to zna bukvalno i ona osoba koja nikad nije igrala Minecraft. Znači ako znaš, a znaš sigurno, dole u komentarima, brat moj, napiši tačan odgovor. Čekaj, još samo nešto da vam kažem. Znači danas u 4.15 ide live na Trovu, link imate dole u deskripciji, tako da obavezno dođite. Nemojte se zezat sa mnom, znači, halo, vidjet ćemo šta ćemo tamo da radimo, sigurno će i tamo nešto da bude zanimljivo. A danas nastavljamo sa pravljenjem ove banke. Znači, braćo moja, šta smo u prošloj epizodi uradili? Pa uradili smo bukvalno nismo imali ništa, znači poput ovog ovdje, pa smo onda uzeli zidove, uzeli smo prozore, uzeli smo unutra neke mašine. Da moram vam ovo pokazati, u međuvremenu ja sam malo bio AFK i skupio sam nešto para, čisto reda radi kako se mi ne bi smarali u današnjoj epizodi, tako da trenutno, halo, trenutno imamo 80.000, braću, pa trebalo je ovdje bit bola više para, ljudi. A ne veze, znači mene su ovdje pokrali, nemojte pitati koliko. Uglavnom, znači kupili smo tu razno razne dropere. Ovaj ovdje droper je za gold, ovaj za emerald, ovaj za diamonde i ovaj za, opet ja zaboravim kako se ovo čudo zove, braćo moja. Ma ne veze, uglavnom ono za enchantovanje. Sad, pazi ovako, šta danas želim da kupim? Želim da kupim ovaj drugi sprat. Znači želim da kupim drugi sprat, mada realno gledajući ni prvi nisam završio. Tako da mi je možda bolja opcija da ja ovaj prvi završim pa tek onda da krenim drugi. Pa ja, pa logično brat moj, pa logično. Lajkuj video legendo, lajkuj video bratino moje najjača. Vidi ovaj, znači dropper speed upgrade, 50.000 dolara košta, a ovaj ovdje košta 25.000, pa dobro, ja imam dovoljno para da mogu da kupim i ovaj, a i onaj. Znači da vidimo, opala, jesam kupio ja ovu, aha, sad samo ovo brže ide, aha, dobro, i koliko je se već para skuplo, ne seri, vidi para, Rocky, brate moj, moja braća, pa vidi para. Sad, isto tako, želim da kupim i ovog jednog securitya ovdje, međutim, on je puno keša, burazir moj, 70 i nešto hiljada, ja mislim da košta, tako da tu je previše za mene, a sad ću da kupim, realno mi zidovi ovdje toliko i nisu važni, kupit ću, znači, ovaj ovdje upgrader, to jeste dropper, znači, kupujemo njeg, fali mi još samo malo para, inače, ako čujete ovaj zvuk, to znači da mi je upravo neko ovaj ukrao pare odavde. Tako da, bože moj, što da se radi? Bože moj, dok Šonadin brat ne kupi, ljudi moji, ovdje securitya, meni nema druge opcije. Šta je tu? Šta je, ljudino? Šta je, majmune? Ne znaš izaći, jel? Jel, konjino? Ajde, da vidim. Vidi, budala ne znaju ni ući. Moje brate, moj, čekaj. Vidi ko ovdje? Halo? Kroz zid me udara. Halo, bježi od mene, budala, jedno jedna. I jao, ljudi. Evo ga, ganja me, nemoj, molim te, halo. Aaaa, ljudi, nemoj, molim, ajde da vidim da li znaš parkour. Znaš, malo sutra. Bravo, konju jedan. Hashtag, i jao, hashtag Šone konj, ne ovaj konj. Jo, ljudi moji, pa ovaj nije normalan, de ubi me, života ti ubi me, ajde. Vidi sad, neć da me ubija, dobro je, izgleda kad prođe neki vremenski period, vidiš ti, pa ja sad ovo da nisam vidio, okej, dobro. Dobro, znači ne bi drugačije saznao da ovo nije se desilo što je se desilo. Kupujemo ovaj ovdje dropper. I jao, ljudi moji, šta je ovo? Šta je ovo, braćo moja, 150.000 dolara, pa bratine moje, pa šta je ovo, pa je li ovo normalno, kakve su ovo ovdje cijene, bratine? Ljudi moji, ja siđem dole da vidim koliko mi je se para skuplo, pa pogledajte ovo, pa ja ne mogu da vjerujem, pa ja ću na ovaj način sad skup pare za onaj gore dropper, pa to će da bude fenomenalno.
Dobro baš, one, nemoj pjevat života ti. Da li da kupimo ovaj puta dva? Ajmo. Uj, vidi ovo. Ma vidi ovo, Rocky, pa ja ne mogu da vjerujem. Ljudi moji, inače, samo da nešto kažem. Kogod nije pogledao prvu epizodu, neka obavezno ode i pogleda onu, pa tek onda ovu. Jebi ga jezda, ovu kažem, razumiješ, ovaj, nakon 3-4 minute videa, ali nema veze. I jao, pa vidi para. Pa vidi para, burazeru. I znate što sam skonto? Nešto sve manje i manje ima ovih pljačkaša. Jel se meni samo čini? Halo? Vidi majmuna. E, ne znaju ni za zde. Ja ću vam otvorit vrata. Pa što sad vraćat? Nemoj! E, jebi se tam, marš govno jedno. Ajmo mi, ljudi moji, da kupimo ono čudo za 150.000, da vidimo na šta to liči. Znači, ja mislim, opa, pa bukvalno isto. Ja faktički sad sve isto kupujem, samo što mi više para doprinosi, logično. E, pa ja bolam, pa ja sam, ljudi moji, budala, pa ja sam životan budala. Vi se sad pitate, što ne, brate moj, što si budala? Pa braćo moja, još ja kontam, u kadu reko prijem se dole pare sakupše, a imam ovdje sad i gore, razumiješ, ovi droperi i ove trake i ove zezancije, tako da vidimo, ma to je to već 100.000, znate što sad hoću, znači idemo mi da kupimo i gore zidove, znači čisto reda rad da vidimo i nadam se još samo da će da bude kao opcija da se kupi neki sef, to bi bilo odlično, da negdje čovječ imamo ove pare ostavljati, razumiješ, i jao, vidi ovo, ma bolam, banka ima i balkončić, pa šta ti je, pa halo, jel banka, jel nije banka, Rocky, doduše, ja ne znam banku koja ima balkon, ali nema veze, ova će moja da ima, i ima da bude najjača u Minecraftu, to je sigurno, okej, preko 200.000, super, znači idemo da vidimo da li možemo još tada kupimo, prozore su kupljeni, to mi se sviđa, krov košta 150.000, bam, jesmo kupili? Jesmo li kupli? Jesmo. I da li ja sad mogu kako na krov gore da spopnim? Pa ovdje ima još stairsova. Ljudi. Pa braću. Halo. Pa ja mogu još gore da kupujem izgleda ove spratove. Jel mene ko zeza? Pa dok li ću ja ići s ovim? Stan da vidimo. Živo me interesuje. Znači živo me interesuje šta je i kako je. Znači nije valjda da mogu na još spratova gore da ide moj porazor. Što sad ovo ne mogu da kupim? Halo. Pa imam bolan dovoljno para. Joj, kakva sam ja budala, štare, koji imam bolan dovoljno para, meni se učinilo da upiše 50.000, ne 500.000, moj brate, pa kako nisam vidio ovaj zarez ovdje, pa ja ne mogu da vjerujem, ma ljudi, ja sam budala, pa ma ja sam budala 100%, braćo moja, nemojte mi danas zamjeriti, znači ja vam objasnim kako se osjećam, uglavnom, ja trenutno izgleda da ne mogu da kupim ništa, pa halo, pa šta sad, da vidim da li mogu i ovu ovamu banku da pokrenim, to bilo odlično, buraz moj, znači i ovu ovdje banku pokrenim, ali kontam da neću nešto zeznut. Šta vi mislite? Ajde da probamo. Valjda neću. Da li da pokušam? Ajde. Op. Kupio sam i ovdje droper. To je to. Ja ljudi moji sad pravim još jednu banku izgleda. Sam da vidim da li ovo ovamo funkcionuje. Molim te Bože da nešto nisam ja konjina zeznuo. To je to. Radi. Radi. Ma to, Rocky. Ma to, prijatelju moj. Pa halo. Pa gledajte sad ovo. Pa sad ću ovu ovamo banku prije da završim nego ovu moju. Razumiješ što sam prvu započeo. Pa sad ovog trika. Pa Rocky. Pa nije ništa ne bude dala. Bo razeru moj. Vidi ovdje para. Hop. Jel mogu uzmati ovi pare? A izgleda da ne mogu još uvijek. Dobro. Čekaj da kupimo. Znači opa. Još ovu ne mogu. Ne mogu ja ništa, ljudi. Ne mogu ja ništa izgleda ovdje. Mogao sam samo da uzmijem ovaj početni droper i to je to. Ništa, ja moram definitivno da zovem onu budalu impeta da on ovdje, razumiješ, pravi neke pare ovo ono. Da i on ovdje sebi napravi banku. Au, gledaj moje banke kako izgleda. Fali joj ovdje nešto. Jelde, šta vi mislite šta je u pitanju? Znači, evo ja ću vam reći za 4 sekunde. Vi probajte da pogodite. Šta li ovoj ovdje banci fali? 1, 2... 3, 4, pa ime banke, Rocky, pa tako je, brate moje, slušajte me sad, ljudi moji, ovako, znači, ono što ja hoću od svih vas, jeste da dole u komentarima napišete ime banke, znači, komentar koji bude imao najviše lajkova, tako će da se zove, znači, banka, jel to u redu? U redu, još to nije u redu, sad da vidimo koliko je se ovamo para skuplo, ja imam preko 300.000, pa Rocky, pa to je to ludilo, znači, i hoćemo kupiti ovog security, ne vezi, njeg ću kasnije da kupim. Ajmo gore da uzmemo stairs. Znači uzmemo stairs i dobili smo novi sprat, buraz moj. To je ludilo. Ljudi, braćo, sestre, legende. Pa ja ne mogu da... Pa šta je? Pa šta? Jao.
evo ga, izgleda da je, da je, joj, braćo moja, pogledajte ovo, znači, po ovo je totalno drugačiji sprat, valjda nećemo još ići gore, a izgleda da hoćemo, znači, izgleda da hoćemo kako je krilno, ljudi moji, pogledajte vi ovo, 10 milijuna dolara ovdje čudo košta ovaj novi generator, znači, pa meni će trebati godina da ja samo skupim pare za njeg, ali nema veze, ja sam sad ispao budaletna žešća. Bolje da sam kupio ovo ovdje za 500.000 dolara i da sam zarađivao još brže pare ovako, znači burazeru, pa ništa me nemoj pitat, legendo, ja sam već pokrezio buraz moj, vidio ih majmuna, halo, ajde izlazite govne, vidi sad vraćaju se, ne, nećete mi uzeti para, opet su izgleda uzeli, to je to, opa, lapis, ovaj blok zove, sad sam se sjetio, šone, međede, jedan, slušajte ljudi, ja mislim dovoljno para da kupim ovo ovdje čudo. I ja, pa ja kupim dvojicu. Vid sad ovo, vid, gdje idete, bol? Halo, evo ga, čekaj, vidi ovo, borba je ubi mi govno security, jebote security, kakav je ovo security? Hoće li se on sad oživit? Ljudi moji, ja sam dao 70, evo ga, tu je, živ je, dobro je. Ja rekao, tate, 75.000 dolara, on umro da ga ja ubijem sad golim rukama, pa buraz moj udarom ga životam sve ovako rukom. Joj, preznoji se u sekundi, znači u sekundi se preznoji, evo ga opet, pa to je to, pa sad mi neće više ništa moći da uzmaju ovi, evo opet, pogide, dobro je dok ovako dolaze jedan po jedan, razumiješ, ja se bojim da ih ne dođe, joj, vidi šta ih je tamo, vidi ovo, halo, ja mislim da sam skonto neki bug. Znači ja sam ovdje aktivirao, gledaj ovo Rocky, ja sam ovdje ovu kao banku, platformu aktivirao kako god, da se pravi i on su sad krenuli tu da uzmaju pare. Dok ovamo dosta slabije kod mene dolazi. Mo nema veze, brate moj, ba nema veze, to meni i treba, razumiješ? Ljudi moji, šta da vam kažem, sve ste vidli, sve ste čuli. Uglavnom, mi ćemo ovdje sad da stanemo. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali i u ovoj epizodi. Ako želite epizodu broj 2, pa obavezno dole u komentarima, to jeste 3, nije što ne 2. Znači, dole u komentarima napišite i to je to. Veliki pozdrav, šonta, vidimo se, čujemo uskoro. Boj!